Dobar dan i pozdrav svima. Ja sam Miroslav Zuha iz Bele crkve. I današnja tema ovog videa je, naravno, vezano je ne samo za mene, nego za sve nas, da mi u stvari ne znamo što želimo i da ja pokušavam na ovaj način da ljudima izvučem njihove želje, jer stvarno ne znaju, nije im palo na pamet da požele nešto, znači ne znaju, znači sad kad pitam nekoga šta bi se želeo u životu, jednostavno, znači nemaju pojma, onda ih pitam kada biste slučajno nasledili jedno 200.000 eura, ili platili loto, desilo se, što kaže, preko noći, šta biste sa tim sredstvima uradili? Onda malo stanu, malo se zamisle, malo, naravno, osmehne im se brk i krenu sa svojim željama. Ja bih auto, kuću, nekretninu, dug, neko putovo, razne primere sam imao. Imao sam čak primer jedne žene koja živi vani, sve ima, pa na šta biste ušla u butik i potrošila na garderobu. Hajde da pitam vas, šta vi želite? Da li znate priču o Aladinu i čarobnoj lampi? Znači, Aladin je pronašao čarobnu lampu, pretrljao je, iz nje izašao duh, i duh je rekao, ispunit ću ti tri želje, zato što to što vi biste želeli, niko za to ne zna, pa ne zna ni taj duh, ne zna ni univerzum, vi to morate izgovoriti, vi to morate zatražiti. Tako da, sednite sami sa sobom, zamislite šta biste, zapišite to na papir, zapišite to na papir i tome dodajte neki vremenski rok kada biste želi da se to ostvari, i kao završetak ove priče bih vam rekao da onda u fotografijama, da li ćete iseći iz novina ili imate neke svoje fotografije, naći ćete i na netu i svuda, napravite svoju mapu, znači poređajte te fotografije, da li je to stan, kuća, auto, putovanje, nešto što biste vi želeli, i to, znači da ne pravite grešku kao ja, to stavite na neko mesto gde kada se ujutru probudite, to vidite čim oči otvorite. Kada, da li je to kancelarija, da li je to uz krevet, neki svoj kutak gde to ne vide drugi. Gde to ne vide ni vaši najbliži, jer vam ne veruju, neće vam verovati, misleće da fantazirate i reći će, pa zar vi nemate, zar nemaš mozak? Zar vi nemate mozak? Šta će vam o fotografije? Mi moramo vizualizirati. Jeste me razumeli? Znači, mi moramo o tome vizualizirati, maštati kao da to već sada imamo, i to će se i ostvariti, naravno, uz naš rad na tome. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Lajkujte, podelite sa drugima i sanjajte svoje snove. Pozdrav, ćao.